Danas spremam rolovani svinjski vrat. Ovo je bio jedan pravi gurmanski poduhvat i izazov za mene jer sam prvi put spremao ovako nešto i mogu vam reći da sam se oduševio. Toliko je sočno, ukusno, slano, mekano, idealno. Jeste malo muka, ali je za prave gurmane ovo zabava i zadovoljstvo. Osim svinjskog vrata, tu je znači domaća pršuta, zatim belolučana paprika i punomasni sir. A celu pripremu ćete vidjeti u nastavku videa. Itekako vredi pogledati. Međutim, naravno pre pripreme, pošto je ogromna vrućina, valja se malo osvežiti jednim hladnim pivom, da otvori apetit, pa da krenemo u akciju. Kao što rekoh, svinjski vrat je u pitanju, komad od nekih 3,5 kg, uzeo sam ga u mesari u komadu namerno, nisam hteo da ništa seku, da otvaraju, već ja sam da se malo pomučim. I evo, kao što vidite, idemo znači pokretima oštrice i noža, otvaramo vrat otprilike da bude u svakom delu, da ima debljinu nekih 2 do 3 cm. Znači nećemo ići pretanko, kao što vidite negde sam malo i zasekao previše, ali to kad se urola nije ništa strašno. Uglavnom, potrebno ga je malo rascvetati da bi se lakše kasnije urolalo. Ja također volim ovako malo i da ga i dodatno izrezbarim po sredini, da so i začini bolje prodru u mesu. Što se tiče začinjavanja, ja prosto imam neku naviku kad god tako pravim neku marinadu za meso, so, tako reći, posebno stavljam. Odnosno, prvo dobro usolim i utrljam meso sa solju, jer na taj način imam nekako lakšu kontrolu i preciznost koliko sam stavio soli, nego kad samu marinadu posolim, uglavnom marinada jeste slana, ali mesu je potrebno više soli, pogotovo ovolikom komadu. Tako da prvo ovako usolim dobro meso sa svih strana, utrljam s jedne s druge strane, a onda pravim jednu dodatnu marinadu koja će da oplemeni ovaj komad mesa. Što se tiče ove marinade, kao što vidite, stavio sam prvo jednu kašiku senfa, zatim naravno ide neka mast po želji, kod mene je uvijek tu svinjska mast, pogotovo kad je ovako jelo u pitanju, zatim malo slatkoće, odnosno meda, zatim crvene slatke paprike, dosta bibera. Kao što vidite, tu će da se pomeša malo i masnoća i slatkoća i kiselina, zatim imamo aromatičnost iz majčine dušice i naravno kako bez još malo piva. Stvarno, kad su u pitanju neka prošarana mesa, roštilj ili slično, pivo često koristim kao marinadu, jer ona kiselina i gaziranost iz njega da mu neki šmek. Tako, kao što ste vidjeli, to sad sve lepo izmješam i krenem da mariniram meso, odnosno sad ću lepo da sa ovom marinadom utrljam svinjski vrat, da svuda lepo prodre, znači masaža kao i uvek jako bitna. Dodao sam ja i malo soli u marinadu, mislim da nisam ubacio u snimak, čisto da malo marinada krene u tom smeru, ali kao što rekoh, obavezno prvo samo so u meso. Što se tiče punjenja, moj izbor je pao na ove sljedeće namirnice. Prvo, domaća svinjska pršuta. Jednostavno mislio sam, a i bio sam u pravu, ona će onako sa svojom specifičnom aromom dima i sa svojom dodatnom slanoćom da lepo upotpuni ukus. Tako da definitivno je preporuka i kada ovako pravite neke specifične komade mesa, nemojte da stavljate bilo kakve namirnice, neke jeftine šunke i kulene i ostalo, jer jednostavno kada ga već pravite kako treba. Makar onako da kažem provereno kupite na provereno mesto ako nemate domaće. Idemo dalje. Imao sam jednu belolučanu kiselu papriku koja već, da kažem, neko vreme stoji u frižideru. Normalno dobra je, nije se ništa desilo, ali nemam neku naviku, valjda se zasjetim preko zime i onda tako stoji i već duže vreme razmišljam šta ću sa njom. Rekao, što bi sad stavljao svežu papriku ili ponovo pekao, jer sam baš hteo da napunim vrat paprikom. Rekao, sad ću da iskoristim, da je lepo napunim svinjski vrat, jer tu ima taman i belog luka i kiselosti i paprike i ulja, svega. Tako da mislim da će ovo biti pun pogodak. I naravno, kako bez nekog punomasnog sira, mislim da je ovo bila neka
gauda ili čak, ja mislim da mi je gravijera ostala od nekog grčkog recepta. Naravno našao u frižideru, kao i uvek, snalazim se, trošim namirnice, što i vama uvek preporučujem. Sad prelazimo na rolanje, gde iskreno da budem, nemam neki preveliki savjet, samo da budete pažljivi, strpljivi i samo polako. Ja ono što praktikujem to je da sve vreme potiskujem sa strane ove krajeve, ne dozvoljavam da punjenje ispadne i time se vodim. Znači polako, bez žurbe, ako ne ide vratite se korak unazad pa opet iz početka, uglavnom pažljivo jer ode masto propast ako ne uspemo da srolamo kako treba. Verovatno da bi lakše bilo da je meso tanje, ali ja sam baš hteo da zadržim ovako malo i debljinu mesa, jer će samim tim na kraju pečenja biti sočnije. Da sam ga skroz istanjio, onda bi izgubilo svoju čar i sočnost. Što se tiče samog sada pakovanja u ovu mrežicu, tu sam imao i tekakve poteškoće i probleme. Prvo je bio jedan neuspeli pokušaj. Sa ovom vodovodnom cevi Fistotkom sam probao. Fistotka je prečnik od 10 cm, odnosno 100 mm. Prvo sam probao sa njom, krenuo, napeo, stigao do pola i neće dalje nigde, jednostavno preveliki komad mesa. Onda sam našao ovaj muf od 125 i on mi je, hvala Bogu, pomogao. Inače, ko voli, može da se ovo uradi na drugačiji način, sa kanapom, kao što se veže porketa, odnosno carsko meso. Imate video na mom kanalu, pa možete da pogledate način vezivanja. Meni ova mrežica već duže vreme tu stoji negde sa strane i baš sam je čuvao za ovakav jedan komad mesa i rekao hajde malo da se zezam, da uživam i da probam nešto novo, tako da sam eksperimentisao sa ovom plastičnom cevi. Naravno lepo sam je oprao, dezinfikovao i onda navučete jedan kraj mrežice na nju i onda se polako, ali sigurno mučite dok lepo ne propadne ceo komad u mrežicu. Ovo bi definitivno bilo mnogo lakše da sam imao nekog pomoćnika, jedan da drži ovaj plastični muf, drugi da gura meso, mnogo bi lakše to išlo, ali eto, uspeo sam nekako i sam. Malo sam se pomučio, ali uspelo je. Uglavnom, jako je bitno da na početku dovoljnu količinu mrežice navučete na ovaj plastični muf, da vam na kraju ne bi zafalilo. Evo, meni je taman bilo čak malo i knap s jedne strane, uglavnom, uspeo sam. Sad malo to dotegnem kao bombonu i sa strane ovu mrežicu sam onako zasekao s makazicama i sada vezujem da se naravno ne bi raspalo i da ne bi ispalo punjenje. One marinade koje sam napravio na početku za meso obavezno ostavite ovako za 1-2-3 kašike na kraju da se lepo utrlja i sa strane, odnosno s polja, što zbog ukusa, to i zbog onako lepe zlatne korice koju će ovaj komad dobiti. Naravno, ništa nije striktno što se tiče začina, ovo je neka moja brzinska varijanta bila koja mi je onako delovala uvek ukusno, iskreno. Senf, med, pivo, to je za mene dobitna kombinacija. Vi ako volite nešto drugačije i neku drugu marinadu sa jogurtom, sa uljem, sa ruzmarinom, slobodno improvizujte. Suština je da se uživa i da se ovakvi recepti ne gube, već da opstaju i da se naravno druži, okuplja i dobro jede. To je to što se tiče rolanja i začinjavanja. Sad prelazimo na pečenje. Kao što vidite, ja sam imao neku ovu rešetkicu koju sam stavio u pleh, pa meso na tu rešetku. Nije toliko, da kažemo, obavezno ako nemate, ali nije loše ni da imate. Ja sam to skoro kupio baš za ovakve neke stvari. Jednostavno cilj je da komad mesa ne dodiruje dole tepsiju i samu vodu, već da sokovi padaju na dole, da se stvara taj sos koji će isparavati i začinjavati meso, a da meso i sa donje strane ostane lepo pečeno, a ne ukuvano. Kao što ste vidjeli, nalio sam malo vode, malo piva, stavio foliju i to je sad išlo na nekih 200 stepeni 2 sata sa folijom. Nakon 2 sata ide jedan presek, odnosno sklanjam meso sa strane, a u ovaj sos koji je meso ispustilo dodajem neki prilog po želji, a po meni je tu povrće i najjednostavnija varijanta krompir, luk, šagarepa, beli luk, dobitna kombinacija, tako da malo ga dodatno začinim, malo promešam sa ovim sosom koji je već onako slan i začinjen i onda vraćam vrat na povrće i ide na dodatno pečenje
još nekih sat do sat i po vremena bez folije, da uvati onako lepu koricu kao što vidite na snimku. Za nekog možda prepečeno, za mene je ovo taman. Naravno, sada je pre konzumacije i jela i sečenja potrebno da skinemo pažljivo mrežicu i koliko god se trudili, uvek će negde da zapne, da pokida, tako da potrudite se pažljivo koliko toliko. Sa kanapom bi naravno isto bilo, još bi ostalo onako urezane bele štrafte. Iskreno jedva čekam da probam kako meso, tako i ovo povrće koje je upilo sve one sokove i onako lepo se zapeklo, prosto sija na oko. Ali prvo da vidimo presek i stanje ovog rolata. Naravno, jako je teško da se ne raspadne kad je ovako vruće i kad želite da jedete odmah što pre, ali sočnost, boja, ukus, sve je tu. Pogledajte kako lepo izgleda. Dovoljno je dugo pečeno da s polja ima onako lepu zlatnu koricu, čak možda onako malo i rešije po mom ukusu, a da unutra ostane sočno i mekano, jer to je suština. Ako ga presušimo, nije to to. Ono što ja mogu da predložim i što se inače radi u restoranima kad je neka rolovana teletina u pitanju, pa čak i svinjetina. Naravno, nije za nas koji uvek volimo da pojedemo sve odmah i vruće, ali ono što može da se uradi da bi se ostalo onako lepo, kompaktno, to je da pustimo da se rolat stegne, da ga onda isečemo kad je hladan na lepe kolutove i da onda te kolutove propržimo na tiganju, onda ćemo dobiti onako lepe stejkove, odnosno odreske koji su ravnomerni, ali naravno nije za izložbu, kad spremam za sebe, baš me briga, lepo sam ja to isekao, pomešao s povrćem, kao što vidite sve na jedan pleh i vreme je da se proba. I za kraj, ako vam se ovaj recept svideo, a verujem da hoće, lajkujte video, komentarišite i zapratite me pa se vidimo. Ćao!